Grad je prljav i neuređen, kažu u Demokratskoj stranci u Nišu. Neophodno je rešiti goruće probleme što pre, poručuju niške demokrate. Ono što danas možemo da vidimo na ulicama su ogromne rupe po ulicama, imamo velike kratere koji bukvalno sprečavaju funkcionisanje saobraćaja u gradu. Pored toga zameramo jednu nebrigu prema našim izletištima, parkovima koji jesu zapušteni, zameramo i nefunkcionisanje mnogih i brojnih javnih preduzeća. Napomenuo bih da su tu svakako i Gorica, i Toplana, ali i Hitna pomoć i brojna druga preduzeća i ustanove koji ne funkcionišu kako treba ovih dana. U Niškom DS-u ističu da grad ne funkcioniše kako treba. Prosto zabrinuti smo kako dalje i na koji način. Zato poručujemo ljudima koji rukovode ovim gradom da razmisle dobro da li su spremni da neke stvari reše u našem gradu. Ukoliko nisu, krajnje vreme da priznaju da nisu sposobni, da se povuku i da prepuste ovaj grad nekim drugim ljudima koji imaju viziju i znanje da izvade ovaj grad iz blata u koji svakako ide sa ovim rukovodstvom. U Demokratskoj stranci u Nišu kažu da očekuju da će doći do raspisivanja lokalnih izbora i da će ponuditi mnoga rešenja za bolje funkcionisanje grada.